Ja sam Anđela Marić. Nalazimo se u Bečeju, ekonomsko-trgovinskoj školi. Moji dragi učenici su smislili i došli jednog dana u biblioteku sa željom da nešto snimamo, da pravimo neke emisije u školi. I tako je sve krenulo. Oni su se već tu raspodelili ko je voditelj, ko je snimatelj, ko je montažer. Ja sam naravno prihvatila, kao i uvek što prihvatim interesantne ideje učenika, i tako smo počeli. Imamo već tri emisije. Oni su i dalje veoma vredni, puni entuzijazma i želje da rade, i zadovoljstvo mi je da radim sa njima. Ja sam Miljan Zarić, nalazimo se trenutno u dvorištu ekonomsko-trgovinske škole. Ja sam učenik trećeg razreda. Pa, Miroslav i ja smo došli na ideju da pravimo neku školsku emisiju, pošto većina đaka, to jest omladine, ne čita novine, nego im je lakše da uzmu, prelistaju, pregledaju šta ima. Mi smo pitali profesoricu da li može, ona je rekla da može. Miroslav je donio neku njegovu kameru koju on ima kod kuće. Ja sam uzela kameru, prvo smo snimali njega, samo on je onako bez veze pričao nešto. Onda smo one kao pokušali neke fokuse na telefonu, je tako nešto. Uglavnom sama sam uzela kameru u ruki i tako. Pre svega, dobar dan. Pa moje zaduženje je da budem montažer, da montiram snimke, odnosno sve priloge koje dobijem. Naravno, tu moja koleginica Zorana i Tijano ne snimaju, i tako da to se onda montiram, sinhronizujem. Ja vodim tu novinarsku sekciju i one su i u novinarskoj sekciji, vodim i forum teatar. Takođe su mnogi od ovih učenika u forum teatru i onda tako imamo neke odnose. Inače, njima uopšte ne predajem. Predavala sam im kad su bili prvi razred, 2-3 meseca, nešto sam kratko. Da, ali dolaze često u biblioteku, pošto ja radim i u biblioteci. I onda tako družimo se, da kažem. Ja sam Slađana Avuč. Ja sam učestvujem trenutno u novinarskoj sekciji i učestvovala sam u glumačkim sekcijama ranije. Ekipa je odlična. Zaista su svi predani, posvećeni, vole ovo da rade. Mislim da bismo mogli još malo da proširimo ekipu, jer smo dobili pozive od drugih učenika koji takođe žele da budu deo ovog tima, tako da, što da ne, učenici sa kojima sad radim će otići sledeće godine, to jest one tamo godine iz škole, bilo bi lepo da proširimo ekipu. Đačke vizije, naučne televizije. Vole jako učenici javni nastup. Znači, samo da se vide na televiziji ili negde, na nekoj sceni, to im je jako važno. Đačke vizije, naučne televizije.